Sa Dalila priznala kakve emocije gaji prema Kariću u toku je emisije Izbor po trčka koju vodi Darko Tanasijević. Ovonedeljni vođa Stefan Karić je prokomentarisao kako je došao na ideju da podela budžeta bude sasvim drugačija od svih ostalih podela. Takođe, prokomentarisao je i svoj odnos sa Dalilom Dragojević. Podela budžeta je bila veoma interesantka, kako si došao na tu ideju? Baš sam to rekao da ne bi rekli da sam hteo da se izvučem. Želeo sam da oni sami okušaju svoju sreću, a da im ja kažem ono što mislim o njima, rekao je Karić. Dalila, ti si izvukla veliki budžet, rekao je Darko. Nisam očekivala da ću dobiti veliki budžet, ali eto, nije kome je rečeno, nego kome je suđeno, dodaje Dalila. Pokazala je da je ispoštovala svog dečka. Mi smo naš odnos smanjili na minimalno, drago mi je što se promenila, dodao je Karić. Nikada protiv njega nisam imala ništa, on me nikada nije uvredio. Ni u jednom trenutku nisam prestala da ga gotivim, ja nisam neko ko će ovde da radi neke stvari iz inata. Stefan je, meni uvek odgovarao, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.